Dobrodošli na moj kanal. Danas ćemo spremati užičku komplet lepinje. Potrebno nam je 3 domaće lepinje. Nožem iseći vrh lepinje. U lepinju dodati 2 kašike starog domaćeg kajmaka. Dodati 1 jaje i sve lepo umutiti. Lepinje staviti na pleh sa papirom za pečenje. Užičke lepinje peći u zagrejanoj reri na 200 stepeni oko 10 minuta. Za užičku komplet lepinju nam je potreban pretop ili moča. Ukoliko možete naći u pečenjarama, to bi bilo idealno. Ukoliko niste u mogućnosti da nađete, možete koristiti masnoću kome ste pržili svinjske šnicele na svinjskoj masti. Svaku lepinju preliti sa 2-3 kašike pretopa. Kajmak se rastopio, jaje se skorilo, a lepinja se puši. To je znak da je ova prelepa užička lepinja spremna za degustaciju. Poslužite sa nekim osvežavajućim hladnim napitkom, kao na primjer domaćim kiselim mlekom ili jogurtom. Prijatno! Ukoliko vam se svidio ovaj recept, zapratite moj kanal za još novih videa.